moj prvi dodir sa slikarstvom je zapravo bio preko oca, koji je poznavao jako puno umetnika. Bio je jako dobar prijatelj sa Jovanom Soldatovićem, na primjer. Imao je prijatelje koji su držali likovne radionice, još dok sam ja bio dete, on me vodio na te stvari. I uvijek su mi privlačili ti najlepši rad, uvijek sam bio nekako priučen njima od samog starta i svi su već videli i primetili taj moment da kao vidi ga, kao već je primetio šta valja. I onda su tu počeli neki moji prvi možda koraci, gde sam počeo da sam kopiram neke, pre svega možda su to bili neki automobili, priroda, životinje i tako neke stvari. Posle su počeli već da me zanimaju portreti, kako nacrtati lice, kako oči, kako naći taj odsjaj u očima ili te neke stvari. Da. U srednjoj školi najviše sam sa sobom nosio blok za crtanje. Sećam se jednom prilikom na času francuskog. To je bio poslednji čas te godine i svi su već izašli napolje, ja sam iz nekog razloga ostao na času. I profesorica je, onako, ja sam crtao zapravo u tom momentu, neki su odgovarali, imali još neke poslednje odgovaranja, popravke kontrolnih ocena i čega već ne. Ja sam došao da, to jest ostao da crtam, jer me nije zanimalo da odem napolje da uživam u prvom letnjem danu raspusta, nego da radim ono što sam uvijek voleo da radim. I profesorica francuskog, koja je do tad imala uopšte znanje da ja volim da crtam, je prišla, videla to i rekla mi je da moram da upišem akademiju. Ja sam ovako stao kao, šta ću od toga? I ona je rekla, mnogo mogućnosti će se otvoriti to kad upišeš akademiju. I onda mi je pričala o svom bratu koji je između ostalog radio stripove, ona je prevodila te stripove na francuski. Evo i danas se ja pomalo isto bavim i stripovima, tako da sve je to nekako izle povezano. Upisao sam akademiju u Sremskoj Kamenici. To je bilo jedno prilično lepo iskustvo. Naučio sam jako lepo da crtam na toj akademiji, međutim, slikanje je onaj deo koji je falio meni. Uvijek sam želeo da budem slikar. I čuo sam za akademiju u Firenci, to jest jedan od mojih prijatelja htio da upiše, međutim iz nekog razloga nije otišao na kraju. Ja sam to pričao sa svojim roditeljima, oni su mene pitali kao, pa da bi ti htio da ideš tamo? I ja sam onako kao, pa bi. I oni su mi samo rekli, pa možeš, što ne bi išao. Tako da, eto, to je kako sam otišao, jel? Završavam akademiju u Novom Sadu i šaljem svoje radove, to jest svoj portfolio na Akademiju Firenze. Akademija Firenze se zove The Florence Academy of Art. Međutim, kasno sam poslao te radove. Poslao sam ih negde sredinom leta, to je već bilo, oni su već popunili klasu, nije više bilo mesta. I ja sam nekako baš bio onako tužan zbog toga. Sestra mi je dosta pomogla da prebrodim tu neku žalost, ali na kraju šta se dogodilo je to da je u sledećem semestru je neko ispao, a je mene su ubacili, tako da sam imao tu sreću da sam kasnio, eto da kažem, jedan semestar. I onda sam se trudio da sustignem sve ostale. I uspeo sam. Bio sam dovoljno brz. Pa sve ono što sam očekivao da ću dobiti na toj akademiji, ja sam zapravo dobio. Očekivao sam da ću dobiti to neko znanje koje su imali neki naši slikari poput Paja Jovanovića, Uroša Predića ili Vlaha Bukovca ili naših velikana, tako reći. Nisam znao to kad sam otišao tamo, da li ću postići to. Međutim, mislim da moj rad koliko toliko stoji iza toga. Nadam se jednog dana će stojati u muzejima kao i njihove slike.
sam sistem predavanja je mnogo drugačiji nego kod nas, jer je baziran više na praktičnom znanju, ne na teorijskom. Bitno je više da mi naučimo da slikamo nego da nešto pričamo o tome. Imamo mi kritike tamo. Nama dolazi dva put dnevno predavač koji je tu tog dana i daje nam kritike za radove. Da li su to kritike u smislu neke preciznosti ili jednostavno neke kritike koje nas postiču na to da poguramo svoj rad, da naučimo neke nove stvari na njemu. Ali imali smo dosta dobre instrukcije, što je recimo drugačije u odnosu na ovde. Imamo mi to i ovde, međutim, veliki akcent recimo i na nekim teorijskim predmetima ovde, dok je tamo to manje više i neobavezno. Ljudi tu dolaze zato što im je to žele, ali ne moraju. Ne moraju da dođu na istoriju umetnosti, ne moraju da dođu na anatomiju, ne moraju da dolaze na nastave materijala. To svi dolaze jer ih zanima i to jako praktično dobiju to znanje. Ja dok nisam otišao tamo nisam znao kako se mešaju boje. Ja sam mislio do tada da boja dolazi u tubi i sedim na paletu i to je to. Mi smo tamo pravili sami svoje boje, dobijemo prah, pomešamo ga s uljem, zamešamo i s tim slikamo. Tako da bilo je onako, sve je bilo mnogo, mnogo praktičnije. Potrebno je znanje engleskog jezika da bi se moglo otići tamo. To je neka osnova. Bilo je ljudi, sećam se, bila je jedna predavačica koja je instruktorka koja je Nemica i ona je tamo došla bez ikakvog znanja bilo kog drugog jezika. Međutim, ona je nekako eto uspela da umeđu vremenu nauči i engleski. Ja ne znam kako su njoj ljudi objašnjavali, kako su joj davali instrukcije i kritike, ali ona se snašla lepo, sad je predavač tamo. Međutim, znanje engleskog je neka osnova. Florence Academy of Art je škola koju su osnovali Amerikanci, koji su došli tu još u Firenci još 70-ih godina i svoje znanje prikupili od nekolicine ljudi koji se i dalje bavili tradicionalnim slikarstvom. To je već 20. vek, kao što znamo, je već moderno slikarstvo, abstrakcije, to je ono što je bio trend. Jako malo ljudi se bavilo tradicionalnim slikarstvom, to se već zaboravljalo. Da ti ljudi nisu došli, ko zna da li bi uopšte imali nekog danas ko to ume da prenese. Tako da su oni uradili nešto što je od velikog značaja, da se to znanje ne bi zaboravilo. Moje neka prva priznanja su tamo više bila neke lepe kritike. Ne u smislu ovo je jako lepo, nastavi to da radiš, nego ovo je dobro, na dobrom si putu, ali ajde da poradimo malo na tome, da te učinimo još bolje. I sveća se bila jedna kritika, pošto sam ja došao iz jedne škole koja je, pa da kažem, pre svega bila dobra za mene, to jest za mene kao crtača. Ja sam došao tamo da naučim da slikam. I jedna od kritika je bila ta da su moji crteži su jako dobri, ali hajde da probamo da napravimo slike, da prate taj crtež. Da sve ono što sam naučio crtežu, da sve to ubacim u slike. To je bilo nešto što, o čemu sam dugo morao da razmišljam i nešto što je bilo baš borba dok nisam uspeo to da shvatim zapravo. Da. Pa ono na šta sam se ja usmerio je, kao većina nas na toj akademiji, je portretno slikarstvo. Međutim, danas ne postoji toliko veliko interesovanje ljudi za portrete, da imaju sopstvene portrete. Ne postoji ta tradicija kod nas sa naručivanjem portreta. Pa se ja lično više bavim pejzažima. To me ispunjava, volim da izađem napolje, volim da idem u prirodu, volim da znam da radim, ali opet koristim taj lep dan da budem napolju. Tako da, pejzaž je nešto što mene sad u posljednje vreme najviše zanima, ali volim jako da radim portrete, to je možda čak nešto što i najviše volim da radim zapravo. Prazno platno je najveći neprijatelj slikara. Povući prvu liniju, to je možda jedan od najtežih poteza, zato što tu već, pre nego što krećemo da povlačimo te linije, mi već razmišljamo kako će to krenuti, da li će ići u onom smeru u kom želimo. Mislim, uvek to ide na kraju tamo gde želimo, ali
postoji ta neka, taj neki strah da možda ćemo baciti to platno. Slikarski materijali nisu uopšte jeftini kao što možda ljudi misle, pogotovo platna, boje, profesionalne boje su jako skupe. Čak u Srbiji se jako teško i nalaze. Tako da postoji ta bojazan da se slučajno ne bi bacio neki rad pre nego što je počeo, međutim, uljano slikarstvo samo po sebi je dosta oprašta. Tako da čak i ako se negde, ako negde uprskamo, možemo to ovako da ispremimo. Može malte ne preko slike se naslika na ovom slike. Pa meni su najveća inspiracija slikari 19. veka, slikari akademskog realizma. To su ljudi koji su po meni dostigli najlepše, najviši nivo slikarstva i pravili su najlepše slike. Međutim, ako bi izabrao jednu osobu koja mi je možda najveća inspiracija, to bi bio Diego Velázquez, španski slikar. Slikar španskog kralja Filipa IV. On je, recimo, slikar koji je nekako... Njegove slike su jako obične u smislu, on je radio samo portrete, nisu to bile neke velike scene. Bilo je i takvih slika, ali mnogo manje. Međutim, on je bio dvorski slikar i on nije imao nešto izbora mnogo da bira svoju tematiku, nego je imao je poručbine tih portreta. Ali međutim, on je od toga, od tako nečega jednostavnog uspeo da izvuče neku suštinu. U njegovim slikama se vidi da ta osoba da je tamo. Jednostavno uplatnuje. Kao imate osjećaj da možete da prođete iza te osobe, da će ta osoba u svakom momentu progovoriti. Da jednostavno njegove slike su meni nešto posebno. Mislim da je jedan od najboljih slikara koji je ikada živeo. Da. Pa mislim da ono što možda privlači ljude ka mom radu je to što nema mnogo ljudi koji se bave ovim u Srbiji. I nisu videli možda tu dozu realizma koja je inače rađena iz života. To nije kopija fotografije. Ja postavim modela koji sedi ispred mene i slikam ga. Ili postavim cveće ili stanem u taj pejzaž. U prirodi sam i slikam ga. Ja ne slikam fotografije, ne bavim se kopiranjem, nego se bavim baš pravim tradicionalnim slikarstvom. Mislim da je to možda ta neka, da kažem, iskrenost onoga šta je moje slikarstvo, mislim da je to ono što ljudi privlači ka njemu. Pa mislim da te 3 godine koje sam proveo tamo su od mene napravile slikara. Meni je svaki dan tamo sam razmišljao o tome da li će to postati jednog dana. Imao sam neke sumnje. Uvek sam imao donekle sam verovao svoje sposobnosti, ali dok nisam završio tu akademiju nisam znao šta sam sposoban da uradim zapravo. I tek onda kad sam završio, kad sam se vratio ovde, kad sam odlučio da hoću da živim u svojoj zemlji, kad su ljudi počeli meni da prilaze, da kažu pa mi želimo to znanje, možeš li to da preneseš na nas, e onda mi je bilo jasno da znam. Taj osjećaj da nešto čovjek zna, mislim da je to, da je siguran da je to nešto najvažnije što sam možda tamo pokupio, što sam od tamo dobio zapravo, da, to neko iskustvo.